Pre svega bih želela da iskoristim priliku da se izvinim svima u ime ministarke Joksimović koja je bila najavljena na današnjem sajmu. Nažalost, zbog iznenadnih i neodložnih obaveza ona nije bila u mogućnosti da dođe u Pirot, ali želim da vam prenesem njene pozdrave i da kažem da je zaista želela da dođe, ali da su zaista u pitanju obaveze koje nije bilo moguće pomeriti. Takođe želim da se zahvalim delegaciji Evropske unije u Srbiji koja evo već nekoliko puta za redom organizuje slične sajmove na teritoriji cele Srbije, kao i njegovoj ekscelenciji ambasadoru Bugarske u Srbiji na velikoj posvećenosti i interesovanju za projekte prekogranične saradnje koji se u ovom delu Srbije sprovode sa Bugarskom kako u prethodnoj, tako i u aktualnoj finansijskoj perspektivi 2014-2021. godina. I naravno gradu Pirotu koji je domaćin ovog današnjeg događaja i nama će naravno biti zadovoljstvo kao Kancelarije Evropske integracije da se ovde vraćamo, odnosno da dođemo u svakoj prilici kada možemo da predstavimo uspešne projekte. Danas je zapravo fokus na dva ključna elementa podrške Evropske unije Srbiji u okviru finansijske pomoći koju primamo, a Evropska unija je ubedljivo najznačajniji i najveći finansijski donator Srbiji od početka procesa evropske integracije i mi se svakako nadamo da će se tako i nastaviti i do samog članstva Srbije u Evropskoj uniji. Danas, pored ostalih projekata, predstavljamo naravno projekte prekogranične saradnje Srbija-Bugarska koji su u prvom redu namenjeni opštinama u ovom delu Srbije i njihovom razvoju, kao i onim aktivnostima koje su direktno od interesa i značaja za građane sa obe strane granice. I takve projekte sprovodimo sa sada već svim našim susedima i pokazalo se da je stopa uspešnosti takvih lokalnih projekata među najvišima u okviru saradnje ne samo sa državama članicama, već i susedima koji su u procesu evropske integracije. Sa druge strane predstavljamo Evropski progres, program koji je namenjen upravo opštinama južne, jugoistočne i jugozapadne Srbije i njihovom lokalnom razvoju. Ono što je posebno važno kada je reč o evropskom progresu je da su upravo opštine bile te koje su kandidovale svoje projekte i pritom su naravno imale u vidu ono što je za njih najznačajnije, tako da kada budemo dodeljivali sertifikate nešto kasnije, vidjet će se da su to projekti izgradnje mostova, pristupnih puteva, obnove pijaca, vrtića, dakle projekti koji zapravo imaju za cilj da pomognu građanima tih opština i da unaprede njihov kvalitet života. Inače, evropski progres će se nastaviti i u narednom periodu, dakle pokazalo se da je reč o programu koji je veoma uspešan i mi se nadamo da će biti uspešan i sada u implementaciji kada su grantovi dodeljeni i da se zaista za neki godinu i po dana možemo videti ponovo u ovom delu Srbije i videti šta je zapravo konkretno urađeno. To je zajednički cilj i ja se zaista nadam i verujem da će nastavak našeg evropskog puta biti propraćen i biti vidljiv upravo kroz ovakve lokalne projekte, što će doprinati ukupnom poboljšanju kapaciteta našim za apsorbovanje evropskih fondova, ne samo sada, nego i kada postanemo država članica Evropske unije.